Želela bih da vas pozdravim, da vam najavim akciju koja danas traje od 12 do 2. Osim balona, promotivnog materijala koje možete naći na našem štandu, gde su i naši volonteri koji mogu da vam objasne o čemu se radi, šta je Nurdor, koji su naši ciljevi, koji su naši problemi, da vam podele flajere ili flete, znači na kojima možete vidjeti kako vi možete pomoći našem udruženju, šta treba pripaziti kod svog deteta, koje simptome i tako razne stvarno bitne informacije. Sa druge strane imamo preko puta RAM Ja se borim. Svako ko želi može da se slika, imamo našeg fotografa, znači svako dete, svaki roditelj, svako ko želi može da se slika, te slike će biti objavljene na profilu Nurdora, Nurdor Pirot na Facebooku. Takođe možete i lično da se slikate sa svojim telefonima i da šerujete to. Sa druge strane preko puta imamo radionice za decu u vidu iscrtavanja lica. Takođe, deca mogu da ostavljaju neke male porukice koje bodre naše mališane koje se trenutno bore i koje se nalaze na klinici u Nišu. Istovremeno imat ćemo crtanje kredama tačno pored iscrtavanja lica i za sve to vreme imamo čast nam je da i ove godine su nam se pridružili i ulepšat će ovaj dan Mimi i Bojana uz njihovu muziku. Ja vam želim lep dan, prijatno da uživate i hvala vam puno opet što ste ovde. Imamo veliku podršku grada, Doma kulture i svih ljudi dobre volje. Ja ću kasnije da nabrojim sve te koji su nam pomogli. Takođe želim da kažem da danas od 2 do 3 traje akcija u kafićima u Pirotu gde možete, ukoliko pošaljete poruku na 1150 da dobijete gratis kafu, a u poslastičari rekord čak i kolač. I opet sva ta sredstva idu za izgradnju nove naše klinike.